Danas ćete upoznati mladu, moram da kažem gospođu, Proviđalo Anđelinu, ovde iz Lucerna. Pa evo, živim ja ovde u Lucernu već nekih 7,5 godina već. Ne mogu da kažem da sam već veteran ovde, ali to je već izvestan broj godina i tu se već osjećam kod kuće. Vaš suprug trenutno nije tu, nama je žao, ali ćete nam objasniti gde je i vidjet ćemo neku njegovu fotografiju. Da, pa moj muž je slikar po zanimanju i on vodi malo drugačiji život, pogotovo u posljednje vreme. Startovao jedan projekat koji je ovako malo zahtevniji, krenuo je na jedno putovanje oko sveta. Njegov projekat se zove Art Marathon i već je 2 meseca u Atini. I tamo je sa svojom ekipom, sada već trenutno razmišljao o nekoj sljedećoj destinaciji, najverovatnije Egipat, tako da sam trenutno ovde sama. Ja sam po zanimanju pravnik, završila sam pravo u Beogradu, međunarodno pravo, i ovde sam isto nastavila svoje studije. Radim pri gradskoj upravi već 2-3 godine ovde u Lucernu, u birovu za integraciju. Za mene lično je možda bilo malo lakše iz tog razloga što sam došla dosta mlada. Ja sam imala 21 godinu, imala sam familiju iza sebe. Moj suprug i ja smo bili oboje mladi i njegova familija isto ovde već neko duže vreme, otac i majka, tako da ja mislim da sam na jedan određeni način imala lakše nego drugi. Ovde se po meni stranci mogu podeliti na kategorije, znači stranci prve generacije, oni su po meni imali zaista najteži zadatak. Stranci druge generacije, takozvani sekondosi, su već deca tih prvih naših gastarbajtera koji su ovde išli u školu i snašli se, znaju i jezik i njima je opet s druge strane lakše. Sad imamo veći podmladak, znači jednu treću generaciju koji će se verovatno osjećati još bolje u ovoj zemlji jer su u potpunosti prihvaćeni. Lucern je jako lep grad, ja sam stvarno srećna da živim ovde. Oni pre svega imaju jako lepu poziciju, oni u samom centru zemlje, znači odavde ste jako blizu svuda. Cirih je sat vremena odavde, Lugano, ili ako idete negde južnije, treba vam svega sat i po vremena. Lepo je, čisto je, stvarno, to je zaista grad za poželeti i čovjek se osjeća jako i sigurno u njemu. Malo pre ste vi spomenuli da ste, zahvaljujući porodici vaših supruga, dobro se i lakše snašli ovde, a koga ste ostavili, da kažemo, u Srbiji? Da, u Srbiji sam ostavila jednu tipičnu žensku familiju. U mojoj familiji su majka i 3 sestre i baku imamo još. Ali sam shvatila tek od nedavno da sam propustila taj moment odrastanja mojih sestara. I to je zaista ono što sam žrtvovala, što bi rekli. I to mi je zaista žao. One su danas velike. One su velike, da, one su velike. 2 su završile već fakultete i polako nalaze svoje mesto pod suncem. Najmlađa već radi, a srednja je pre par dana položila i svoj posljednji ispit. Tako da je za mene to isto jedan poseban zaista moment, vrlo sam srećna zbog toga. Kako se ona zove? Davorjanka. Davorjanka. I ona živi u Novom Sadu. U Novom Sadu. Cela moja familija živi u Novom Sadu. Ja sam tebi, Anđelina, donela nešto i taman, eto, i prilike i dobrog povoda da obraduješ svoju sestru u Novom Sadu. 230 franaka od naših sponzora emisije Western Uniona da pošaljete vašoj sestri Davorijanke, ali tako, lepa neobična imena sva, i da ona sebi nešto kupi taman. Šta mislite, šta bi to, zašto bi iskoristila novac? Pa ja se iskreno nadam da će iskoristiti u neku dobru svrhu. Ja ih stalno gnjavim sa tim da počnu da uče neki jezik, da se malo usavršavaju, ali mislim da ovom prilikom stvarno neću davati nikakve instrukcije. Mislim da je pravi povod za nju da dobije ovaj novac. Ja vam se isto iskreno zahvaljujem. Sigurno će otići u prave ruke. 230 franaka od Western Uniona koje ćete poslati iz neke od filijala SBB-a ovde u Lucernu, a vaša sestra dobit će novac za samo nekoliko minuta od vašeg odlaska na šalter. A da Western Union misli na one koji šalju novac, donela sam vam formular koji ćete popuniti i dobiti Western Union zlatnu karticu. Zlatnom karticom prilikom svakog slanja novca Western Unionom sakupljate bodove koje kasnije možete zameniti za razne pogodnosti. Poklanjamo vam i 20 poena kao nagradu za učešće u emisiji i plus poene za ovih 230 franaka koje šaljete
dolazite u Srbiju. Svaki sledeći put kada šaljete novac Western Unionom, pokažite svoju zlatnu karticu i dobijate nove poene, čime ste bliže pogodnostima kao što su popusna transakcije, kraće čekanje na šalteru i ostalo. Formular je sasvim jednostavan i lagan za popunjavanje, a zlatna Western Union kartica je besplatna i ne košta ništa. Evo, Anđelina, izvoli, donela sam ti poklon od Western Uniona. Kad dođe suprug, pa kad krenete na piknik ima, vidjet ćeš tu svašta nešto lepo. Kada vam vaši najdraži pošalju novac, znate da vam u stvari šalju mnogo više od toga. Western Union. Brzi, pouzdan transfer novca širom sveta. Ovako izgleda Western Union zlatna kartica koju će dobiti Anđelina Providžalo i koju svi možete dobiti popunjavanjem jednostavnog formulara na zastupničkim lokacijama u Švajcarskoj, između ostalih na svim SBB lokacijama. Anđelina, meni je drago što smo se upoznale, stvarno sam imala divnog sagovornika. Obradovali smo tvoju sestru u Novom Sadu, ja se nadam da je tebi bilo lepo sa nama. Sledeće nedelje iz nekog novog grada i neko novi će obradovati svoje najmilije, naravno preko Western Uniona. Western Union, brzi, pouzdan način slanja novca širom sveta, uvek u pravi čas. Mi posvetimo vas, a vi obradujete vaše najmilije, naravno preko Western Uniona i emisije Dijaspora uživo.